Pozdrav ljudi i dobrodošli danas u novi video i danas igramo Free Fire. Malo ćemo odigrati jedan meč, da ne dužimo, iđemo mi na game, a mi se vidimo u avionu. Evo ljudi, iđemo sad u avion. Izašli smo iz lobija taman. Idemo u sami trip. Ljudi, ja ću vam malo to skratiti dok se ja naružam, nabavim neki prsluk i to. Evo ljudi, da nastavimo, sad tu smo. Našli smo neku puškicu. Prije smo našli i ovu sačmaru. Imamo se 10 metaka za nju. Ne. Nema se baš likoga. Neko se puca. Skar. Tu. Valja ne trijati, meci nisu za skaru. Triva, evo. Tri. Sad hoće napraviti. Šta bižiš? Lik ima helta, bože. Ima je iste puške ove koja ti biži. Dobro imamo vi. Treba se hila pa ćemo ga ubiti onda. Nije dugo bilo Free Fire. Sad ćemo tu nastaviti to sa našim serijalom. Moram baciti metaka za sačmarcu. Koliko imamo? 30. To vam uzeo sam opet, ali nema veze. Baći, tako. Sad već. Sačvaru nećemo previše koristiti, ne treba da će koristiti, ali za nju metaka ne treba. 7 hilu,
ovamo neke gluposti, ništa to ne treba. Hajmo sad tu gore ovako, vidiš šta ima. Ništa. Ne može vidjeti. Ja, koliko imam nekoliko diskač, to sve se dobro ne treba. Ne trebaš bježati. Sada se healamo i super. Ja, počela je ova plava zora da ide. Dron. Isto. Kallaška. Kako su ga jednim metkom koknuli u glavu, headshot, ko nam ništa ne može reći. Petak sam ja benzin potrošio. Ovo znadi kada pane dron, bože, bili šta, priča, ovaj god. Evo tu je drop. Evo liga. Nadam se da će biti groza. Ove. Dobro, nije ni to loša. Groza mi je draža. To bo samo izrašeta sam ga. I 5 je level. Ajme. Peti su dobro. Sljedeći su kojim su. To ljudi, to bilo to od ovoga videa. Nadam se da vam se svidio i da ste uživali. A mi se vidimo u sljedećem videu.